da ćeš napraviti pakao Luni zlobim i da će tek videti šta im sledi. Ja to nisam izjavila. Čekaj, ja se sedim. Ko, s kim sam to razvijedala? Ja sam pomislila, rekla nije. Ko je to? Oni imaju ovdje kamere i mikrofone za bolje. Ne znam, stvarno, u čemu se radi, ja to nisam rekla. Ne znam, nešto se može znaš, to je izvučeno iz konteksta, ali stvarno ne mogu se setim. Ništa, bukvalno. To je bilo prošle godine, dušice. Daj od ove godine pitanja. Uopšte ne mogu da se setim. Neka puste snimak, ko će objasniti, eto tako. Neka bude bio snimak, neka... Pa, uopšte ne mogu se setim. Večeras su pitanje gledalaca, kada ne, ne, budu bili snimci, da će veliki šef odlučiti i koje će snimke vama da pusti. Ne, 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 naravno, ali... Da li se neko ja sam... seća da je u tom momentu razgovarao sa Kristinom i da je Kristina... Ništa mi ne znam. Ja nekom pominjala neke pakao, neka kaže slobodno. Ana, ja jedno s kim pričam, ona nešto je Ana i Milan. Možda je nešto rečeno prosto, ali u tom kontekstu. E pa ja ne mogu konkretno tako. Ali ajde, mislim, ajde, hoću se hoću demontovati, to nije tačno. Ovaj, kad izađem da ću napraviti. Ujutro, čini mi se da. Kad je to bilo? Da ću napraviti pakao kad izađem. Kad izađemo to, ili ovde. Da ćeš tek napraviti pakao, možda mi do finala. A, ne, to što nije tačno. Ja znam, to ne mislim, to... Da si govorila o tome da kad izađeš, da ćeš i... Ne, zato pitam da li je to izrečeno, ali ne, neću nikada izađem, onda da. Šalim se, da su, bukvalno nisam mislila sigurno, jer znam ove šta mislim, pa mogu da stojim iza toga. Jedino oko nešto zvučeno, nije me problem da se to prikaže, pokaže, ali ja većinom šta kažem, stojim iza toga. Da. Pitanja gledalaca, ne verujem otkud su rekli da sam ukrala žiži čokoladu, što nije tačno. I od tada sam skeptična, zato kažem, ako postoji, postoji, nije mi problem onda da kažem čemu se radi ovako, ne mogu zaista da kažem nešto što zaista se toga ne, nije amnezija, ništa, ali stojim iza svojih reči, ako gledalci su to videli, čuli i postoji na YouTube-u, onda stojim iza toga. Mada ne mislim to, ne znam zašto bih to rekla. Rekla stojim iza toga. Da, ne, ja uvek stojim. Ne, ja uvek stojim, ne, sve da nisam imala žurku. Ja uvek stojim iza toga što sam rekla, ja to uvek govorim. Ali prvo da ja to vidim, pa ću onda da kažem da je to tačno. Hvala. Hvala, Kristina. Ne znam, ja sam što sam htela kažem. Pa rekla sad, priča pakao.